Započeli smo, kao što ste rekli, juče, odnosno 17. juna, kombajniranje ječma. Pri kraju je prva parcela što radimo, pa sve ne smijem da kažem, ali mislim da će biti blizu 9 tona po hektaru. Što nas i ne iznenađuje, bila je dobra godina, sa dovoljne kiše nema pretoplih dana i kažem vam, za neki sat vremena ćemo saznati tačno koliko će roditi na ovoj njivi. Sjajno, evo ovdje pored ječma na ovoj parceli koju vidimo, ona se sprema za posternu setvu soje. Jeste, ječam i sejemo prvenstveno zbog toga da bi imali poslije površine za posternu soju. Spremamo je, znači rasturamo nešto đubriva, prilično je vlažna zemlja, dva puta je tanjiramo i poslije ide mašina top down koji će finiširati zemlju za setvu soje, a inače sejemo je žitnom sejalicom, stalne tragove ostavljamo zbog prskanja i mislim da sutra će ova parcela već biti gotova i moći će da se seje soja. Posterna soja, da podsjetimo naše gledalce, naravno bit će u sistemu za navodnjavanje. Vaše poljoprivredno dobro je poznato po tome što veći deo parcela navodnjava. Koliko je ukupno u zalivnom sistemu? Pa mogu reći da skoro cela površina je pod zalivnom sistemom. Znači sve parcele možemo navodnjavati, neke na lakši, neke na malo teži način, ali inače sve možemo navodnjavati, tako da je nebitno na kojoj parceli će biti ta posterna soja. Krajem sljedeće nedelje počinje i žetva pšenice. Kako po vašem mišljenju u ovom trenutku izgledaju usjevi i kakvom se rodu nadate? Šta očekujete? Još je malo zelen, što znači da sad je već, mislim, u takvom stanju da samo sazreva, ali jako prija ovo vreme. Znači nije pretoplo, ima dovoljno vlage, nema bolesti i očekujemo prilično visoke. Ne volim da unaprijed da kažem koliko, ali računam da će bar neke sorte biti iznad 7 tona.